U konkurenciji više od 200 škola sa teritorije čitave Srbije, osnovna škola Jovan Šerbanović u Krepoljinu uz podršku opštine Žagubica učestvovaće u pilot projektu Ministarstva prosvete, koji podrazumeva mogućnost da učenici nakon redovnog jednosmenskog rada ostanu dodatna 4 sata u školi, tokom kojih će se baviti slobodnim aktivnostima. Naziv projekta je dodatna podrška obrazovno-vaspitnom radu, a realizacija počinje 16. septembra. Posle niza aktivnosti smo imali sastanaka u školskoj upravi i koordinacije sa Ministarstvom prosvete. Mi smo obavešteni i dobili smo rešenje gde smo ispunili uslove da naša škola u Krepoljinu obuhvati celodnevnu nastavu, a to je od učenici od 1. do 4. i od 5. do 8. razreda. Konkretno, pilot projekat je zato što se prvi put dešava ove godine u Srbiji i zato što se ispituje kako će to funkcionisati i nadamo se da ćemo mi postati škola primer za dalje generacije kako se dobro radi i kako se sprovode aktivnosti celodnevne nastave. A ono što ja moram da kažem da je ovaj projekat od nacionalnog značaja, gde ministar Šarčević stalno potencira da je to nešto što je za državu vrlo bitno, zato je i razgovarao i dogovarao i sa predsjednicima lokalnih samouprava da pomognu taj projekat, da se realizuje što uspešnije, a da na primjer ove godine to slede i ostale škole narednih školskih godina. Znači, za nekoliko godina sve škole u Srbiji će faktički biti u ovom projektu. Prema ovom projektu nastava će počinjati u 8, a završavaće se oko 16 časova. Direktor Milinković istakao je i da se projekat sprovodi za učenike mlađih i starijih razreda, a da je rađen timski uz učešće još troje nastavnika. Znači, ono što je prvo, to su praktično roditeljski sastanci koji će se organizovati u najskorijem roku. Ankete za učenike i roditelje bit će pripremljene. One će imati prilike da se pre svega detaljno upoznaju sa načinom rada, također da se upoznaju sa ponuđenim aktivnostima koje će birati i onda praktično možemo i da krenemo sa tim. Ono što je mnogo važno, to je da će učenici imati prilike da u tom vremenu, praktično dodatnom vremenu, mogu da realizuju i ostvare jako puno najrazličitijih i vrlo kvalitetnih i korisnih stvari koje inače u redovnom ritmu rada do sada praktično nisu mogli iz razloga što smo vrlo malo vremenski mogli da odvojimo prostora za neke lepe stvari kao što su škola stranog jezika, kao što su različite sportske sekcije i ostalo, o čemu će i kasnije biti više reči. Učenicima mlađih razreda realizacija projekta pruža mogućnost lakšeg prilagođavanja i uvođenja u proces nastave i učenja. Apelovao bih sada pre svega i na roditelje i na neku širu javnost da ne shvataju to kao dodatno opterećenje učenike, jer upravo te aktivnosti koje se budu realizovale nakon redovne nastave će biti rasterećujuće kroz igru, kroz kreativno stvaralaštvo i na taj način će učenici sticati znanje. Aktivnosti koje ćemo realizovati u mlađim razredima u toku ove školske godine ogledaju se u neki 4 segmenta. Ja bih rekao da je prvi segment dodatna podrška učenicima, gde ćemo negde bliže i konkretnije uspostaviti kontakt sa učenicima i zadovoljiti te njihove potrebe za dodatnom podrškom koje nismo mogli ranije, pre svega zbog vremena. Zatim aktivnosti koje će biti u okviru prirodnih nauka, društvenih i sportske aktivnosti. Na taj način bismo zaokružili celokupan segment jednog zdravog razvoja deteta, sagledavajući sve njegove aspekte razvoja od kognitivnog, psihomotornog i onog aspekta gde on razvija svoje dobre i pozitivne stavove i zdravog odnosa prema društvu. Kada je reč o starijim razredima, školski tim je za njih osmislio niz korisnih aktivnosti. Mi smo aktivnosti u starijim razredima podelili u 5 segmenta. Na prvom mjestu je svakako podrška učenicima, gde će oni biti u mogućnosti da imaju prostor za sve ono što ne stižemo u okviru redovne nastave, kada je u pitanju podrška njihovoj ličnosti, razvoju njihove ličnosti, kada je u pitanju i izbor zanimanja, kada je u pitanju nenasilna komunikacija,
kada je u pitanju ta pedagoška podrška učenicima, jer mi nismo samo obrazovna ustanova, već svakako i vaspitna, što je u periodu adolescencije za učenike jako bitno. Svi znamo da je ovo doba kada su učenici okrenuti računarima i mobilnim telefonima. Oni bi imali priliku da tu prosto na jedan drugi način koriste i društvene mreže i IT u jedan naučni, ajde da kažemo, u jednom naučnom segmentu. I jako je bitno što bi se oni učili grupnom timskom radu, saradničkom radu, što je naravno jako bitno dalje za život. Uz Ministarstvo prosvete, realizaciju projekta Dodatna podrška obrazovno-vaspitnom radu značajno je podržala i opština Žagubica. Ovo je samo jedan od načina angažovanja lokalne samouprave i njenog ulaganja u kvalitet obrazovanja i vaspitanja, ne samo infrastrukturno, već i kroz nastavne planove i programe.